dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje nedeljnog Best Of-a. Moje ime je Lana, mi možemo da počnemo. Pa, evo, ceo dan sam snimala. I onda sam pravo sa snimanja samo došla kući, presvukla haljinu, odvezla dete na čas matematike, pokupila drugarice i došla. Bilo 28 godina na akciji radija. Da li ti slušaš radio? Da. Vrlo, i to poslednje dve godine, svako jutro kada vozim Srakinju u školu, ja slušam radio. Ranije sam uglavnom, moram da kažem, preko Bluetootha telefonirala u kolima i kola su mi bila kao produžena ruka sastanaka na Pinku. Međutim, sad sam shvatila da to više nema potrebe, jer ja kako sve završim, uđem u kola i odvrnem muziku. I uglavnom slušam Naksi radio, sada ne pominjem ove konkurentne stanice, ali uglavnom sve ove domaće, jer ja volim ovu muziku, znači da se opuste malo stranu, malo domaću, malo Angelina, malo Beyoncé, malo Sergije Četković, dakle sve, malo Đule, sve pomalo. Kad imate ekipu kakvi su ljudi sa Naksi radio, oni su jedna velika, što ja kažem, srećna porodica i to nekako i prenesu na sve one koji se druže sa njima. Evo, ja mogu da se pohvalim da sam za ovih svojih 23 godine muzičke karijere stekao dobre prijatelje, ljude koji su se našli tu kada sam pravio svoje prve muzičke korake i bili uz mene i uvijek me podržavaju. Da, često nam se postavlja to pitanje da li radio u našim životima i dalje ima tu težinu kako imao ranije. Mislim da će za izvođače zauvek da ima posebnu težinu, posebno priznanje, i ja i dan danas kada, na primjer, uđem u neki taksi i nađem moja pesma na radiju, ja budem baš posebno srećna i nekako uzbuđena. Ja sam pripadnik one starije garde, i za mene još uvek naša pesma na radiju ima veći značaj nego spot na televiziji ili YouTube ili šta već sad ovi klinci slušaju. Iz prostog razloga što je radio mediji na kom sam ja odrastao. Znači, mi smo nekada, slušaš neku radio stanicu, pa čuješ neku pesmu, pa onda kao trčiš da kupiš tu ploču, kasetu i tako dalje. I dan danas kad vozim auto, najlepši trenuci su mi kad slušam radio, pa ne znam koja će biti sledeća pesma, pa se iznenadim, pa onda gle čuda, bude i naša, tako da to je stvarno jedna lepa stvar. A Naksi radio obožavam, zato što smo mi ovako više decenijski prijatelji i zato što smo uvek imali lepu saradnju i zato što se Nevene bebe poprilično često vrte na Naksi radiju, i van svega toga želim im stvarno sve najbolje. Svoje. Slušam radio, dobar radio koji ima dobru muziku, i volim kad radio stanica daje podršku domaćoj muzici, bilo kog žanra. Naravno da slušam radio. I jako volim Naksi radio, stvarno ima izbora za svakoga, a radio volim. Radio je ipak preživio sve što se izdogađalo i mislim da nikad neće nestati. Trudim se da budem jako pozitivna, jer stvarno komentari na pesmu su super za sad, tako da sam ja prezadovoljna, mada ja sam neko ko se trudi da ne čita komentare i da čujem prosto utiske sa nekih drugih strana, da pitam kakvi su komentari, jer ja sam jako emotivna i to može da utiče onako baš na mene ako su, ne znam, negativni, tako da se ja trudim da ih ne čitam, ali ono što sam pročitala bili su uglavnom pozitivni, tako da se zbog toga presrećam. A kako je došlo stranje? Saradnje je došlo sasvim slučajno, dok sam ja bila na odmoru. Moj producent je dobio ponudu od Raste da ja snimim pesmu sa njim, duetsku, i poslao meni, a ja sam na prvo slušanje bila oduševljena pesmom i žela sam da prosto ta pesma bude nešto drugačije od onoga što ja snimam i što ću snimati inače i kakve će biti moje naredne pesme. To je skroz neki drugačiji fazon, ali sam pristala, eto, jer smatram da treba u mojoj karijeri, prosto postoji neka pesma koja je drugačija, koja se izdvaja od svih ostalih. A kakav je Rasta za saradnju? Rasta? Ja sam njega iskreno upoznala snimanju spota i on je jako cool i opušten lik i dobar je i nemam ništa loše za njega da kažem. Tako da sam prezadovoljna saradnjom sa njim, jako je ozbiljan i profesionalan i došao je na vrijeme i snimio je apsolutno sve ono što se od njega tražilo, tako da sam prezadovoljna. Pesma se zove Bandit. Da li postoji u tvom životu neki bandit?
Ne postoji baljet, postoji normalan muškarac u kog sam zaljubljena i kog volim i o kome ne pričam, ali može da bude bandit ako bude trebalo. Da li pratiš svetsko fudbalsko prvenstvo i da li si gledala jučerašnju utakmicu Srbija – Brazil? Jesam, naravno. Sramota bi bila da se to propusti, ali naravno da su nas eto nekako donekle sve iznervirali i prosto smo svi podržavali i bodrili ih, ali što je jedina dobra strana svega toga je da još uvijek postoji šansa, da smo uz njih i da ćemo eto prosto se truditi da to u narednim utakmicama nadoknadimo. Da li maštaš o venčanici u budućnosti? Aha, pa naravno, mislim kao i svaka devojka i žena, ja prosto normalno je da maštam o tome, ali smatram da će to doći sa vremenom, to je pravo vreme i kada dođe pravi muškarac. Kada to rade svi da vide, glumi da je glavni, na vrhu piramide ko iluminati. Jel možeš da nam kažeš šta je receptura za uspeh tako novog brenda Žurke? Rekao bih vizija i hrabrost da probamo nešto novo da napravimo, da budemo inovativni konstantno. Svakog petka već godinu dana su nam drugačije žurke po pitanju koncepta, programa, performera. Non stop napređujemo program i nikako ne želimo da se nekako zaustavimo u smislu da bude nekako obično veče ili da gost koji je došao ovaj petak, ako dođe sledeći petak, neće vidjeti istu žurku u smislu izbići isti provod, ista zabava, ali neće biti program identičan. I baš se trudimo da prosto non stop napređujemo naš program i da radimo nešto novo, da budemo malo drugačiji, da podignemo sve to na neki veći nivo u svetu klabinga, u beogradskom klabingu. I mislim da uspemo, mislim da smo na super putu. Kaži mi, šta je sledeće za freestyler? Sledeće, iz Secretsa se stvorila neka nova ideja, naravno. Neki novi projekat koji ja mislim da će definitivno promeniti totalno clubbing scenu u Beogradu i to sprema na leto. Ne mogu da odajem previše, bar malo ali, nešto. Ako bih baš nešto rekao, recimo da će biti klubska žurka, ali neće moći da se toliko razlikuje kao da smo otišli neki festival negde preko. Prosto će biti izvanredno i mislim da će to neko da postavi neki novi standard u našem clubbingu i mislim da je to neka i receptura i zašto je uspeo Secrets. Zapravo onda sledeće leto će biti fantastično ovde kod vas. Ja sam sasvim siguran da će biti. Imamo viziju, potrudit ćemo se da realizujemo u potpunosti. Mislim da hoćemo, mislim, siguran sam da hoćemo, tako da se vidimo i sledećeg leta. Da, tehnički i dalje mislim da je leto došlo na splavu, ali da, od maja se vidimo opet definitivno. Nina, sjajno izgledaš. Hvala puno. Kaži mi malo koliko, je hladno. Kaži mi koliko ti je potrebno da se spremiš kada kreneš u grad. Pa ja sam već izvežbana, tako da negde pola sata, sat vremena maks. Šminka mi negde 10 minuta, da mi se svi čude i kažu jo bože kako moguće tako jaka šminka za 10 minuta, ali kad se bavite javnim poslom sve mora na brzinu, sve mora brzo, nema vremena za čekanje, tako da brzo sam. Kaži mi, tvoja poslednja pesma zapravo je napisao Jala Brat, ili tako? Tako je. Kako je došla do te saradnje? Nas je spojila moja menadžerka. Otišli smo u Bosnu, Džale i ja smo se skontali na prvo odmah. Razumeo je šta ja želim, rekao mi je da mu dam prostora da napiše sam pesmu na osnovu onoga što smo on i ja pričali. Tako da sklopili smo se, podelili smo energije i zaista je pesma super ispala. Ja sam jako zadovoljna i čast mi je stvarno što sam radila sa tako nekim velikim umetnikom kao što je on. Kakav je on za saradnju? On je opušten. Meni je iskreno, imala sam malo tremu kada sam išla da se upoznam sa njim, zato što, mislim, ja sam ga do juče gledala na TV-u i na spotovima i sve, a sada već imam čas da sedim u njegovom studiju i da snijem u njegovom studiju. To nije mala stvar. Tako da, on je privatno jako cool. Nekako opušten je, sluša mnogo. Nije mu bitno ono samo da on postavi uslove kao, ovako ćemo ili onako ćemo, nego više gleda da posluša onoga s kim radi. Tako da, lepo smo se uklopili
zaista sam zadovoljna. Kaže mi, kakvi su tvoji planovi za u buduće? Pa znaš kako, ja sam sada izbacila dva sounda na TikToku, oni se slušaju trenutno. Jedan od sounda je duet sa Sergejem Pajićem i sa još jednim dečkom koji se zove The Trade. Tako da to se sluša. Izbacila sam također sound za moju solo pesmu, 10 jali. To treba da izađe sredinom decembra. Jako sam zadovoljna kako je krenulo. Mislim, to je nekako ženska pesma i ide uz TikTok trend. Tako da ja sam zaista prezadovoljna. I kaže mi, da li si možda krenula već da nastup? Pa će, gde gledalci mogu da te vide? Treba da imam nastup za nekih dve nedelje kada izađe moj i Sergejev duet ovde na Freestyleru ili na Winter Stage-u. Baš spremam spektakl, već sam krenula sa plesačima da treniram i ostalo. Baš spremamo nešto svetsko, tako da jedva čekam i zvaću vas naravno da budete prisutni na nastupu. Ja sam Change. Nisam dugo nastupala u Beogradu, a ovo je premijerno sa svojim sopstvenim bendom i imam tu neku tremu i dan danas posle svega u životu imam tremu, nervozno, ali dobro. Evo, upravo si rekla da retko nastupaš u Beogradu, da li ti, ono kad čuješ kao nastupam tog i tog datuma, da li te opuzme neka sreća, radost? Kako ne, znači svaki nastup, pogotovo nakon ovoga što smo prošli, da ne pominjemo, ne ponovilo se, svaki nastup je sreće, jer u jednom trenutku u nama, umetnicima je bilo uskraćeno da se negdje ispraznimo, jel? Tako da svaki datum koji se dešava je sreća, radost. Da li je svirka, koncert, mali nastup, gostovanje, šta više gostovanja po emisijama. Evo, čak i ovi momenti su. Jej! Kaže mi, mnogi te nazivaju srpskom Adele. Da li ti to je imponuje? Kako ne, Adele je svetska zvezda. Neki Adele, neki Aretha Franklin. Pošto su one na A, evo ja sam na B. Kako bih rekla, imponuje mi, veliki mi je kompliment, s druge strane velika odgovornost, to su velike cipele za popuniti, ali trudim se da ostanem svoja, volim jednu i drugu, vola bi da nam Adele dođe u Beograd, Adele dođe nam u Beograd, da jednom čujem uživo, jer njena energija mi je skroz onako super, a obe smo uradile neke slične stvari u životu, tako su nam se priče neke podudarile, ona čak i ne zna za mene, ali avaj. Pa možda bude prilike da nastupate ako bude u Beogradu. Pa eto, ako neko zna gospođu, neka nas spoji. Znamo da je novi album u pripremi, pa nas zanima dok se stigla pripremi. Album, već pola albuma je spremno, kompozicije su skomponovane, čekam se ja da napišem reči. Meni je to malo proces jer prvi put se time bavim u životu. Čekajući Godoa, ja sam rešila da to uradim sama ovoga puta i imam zaista veliku, enormnu podršku svog benda. I iskrena da budem, mislim da će to do proleća biti gotovo, album će biti na engleskom jeziku, bit će tu od funka, soula, bluza, vrlo je ličan album što se tekstova tiče, tako da očekujte neočekivano. Sjajno, znači nećeš negde odstupati od onoga što, po čemu si ti zapravo i prepoznata? Pa, u suštini da, trudimo se ostati svoji, mislim da je to zapravo neki recept za srećan život, možda ne za uspeh, ali za jedan ispunjen život svakako da. Studijski album po redu, naziv albuma je Letimo, šta publika može očekuje od vas, kako se vama sviđa, vratili ste se na muzičku scenu, veliku, posle nekoliko godina? Pa evo, posle 25 godina izdemo album, ali mi smo tu prisutni od 2012. Ovo samo nismo imali album u ovom veku. Album je počet sa snimanjem, je počelo sa snimanjem 2019. godine, pa smo onda bili prekidani koronom, malo 2020, smo snimali malo 2021. i evo sad izašao 2022. Hoćete sada biti malo ažurniji što tiče nastupa? Pa, ja se nadam da ćemo moći da sviramo, jer više neće ništa, neka viša svira da nas sviramo. 8. decembar, evo. Dobro, da. Najava, već prvi nastup. Novi optimizam, Dorčov plac preko puta, bit ćemo deo programa, oni prave svoj godišnji Nobel nagradu, tako da. Ponovo nam preti negde inflacija. 93. godine vampirici su raspali upravo zbog toga i tako. Jesi plašite možda sad ponovo tog perioda? Ne, mi smo se vratili zbog toga, zato što se dobro osjećamo nekako mirišu 90. u vazduhu.
koliko se strana promenila od tada, kada uporadimo 90. i sada 2020. godina? No, promenilo se dosta toga. Prvo, tad su bile kasete, ploče, sad je muzika negdje u vazduhu, digitalija, internet i tako, potpuno drugačije sve, ali kažem, opet mirišu te 90. vazduhu. Vi ste komponovali dosta pesama, možda i... Može i sve. Može i sve. Jesi razli na ovom isto albumu radili? Pa ne, ovdje da, ovdje da. Da. Vaši grupi od skoro Nikola Sarić i Nikola Gnešević. Da, trebali su nam to neku energiju, neku otkrvu. Jesu, definitivno. Imamo i Arsenija Tubića isto kao. Arsenija, jeste mi je Nikola, ali Arsenija. Jesu, ne, super, stvarno, to je ta mladavačka koja. Vrlo mladalac. E, ja bih samo iskoristio situaciju da najavim da smo dogovorili koncert 14. februara, dan zaljubljenih, u Zapo bazi. E, tako je. Zapo bazi, 14. februara. To će nam biti prvi zvanični koncert sa novim albumom, a sada Era je rekao malo pre 8. decembar, novi optimizam. Tu smo više kao specijalni gosti cijelog događaja. Dođite, bit će lepo. Ti si najljepši od svih. Svi drugi sanu stih. Jona, fantastično. Daš, koliko ti je trebalo vremena da se spremiš do danas? Cijel dan sam se razmišljala šta da spremim, kako da iznenadim gledaoce. Uvijek je teško, znaš, moraš da pomiriš granice i negdje da budeš drugačiji nego u jutarnjima. Ja, od mene se stvarno uvijek očekuje najbolje i sad svaki put biti najbolji, to je, jel, zahtevno. Rekla si u jutarnji, spomenula si zapravo tvoj jutarnji. Da li ti negdje imaš plan cele emisije ili dolazi negdje spontano sve što se dešava? Sve spontano. Ja ništa apsolutno nikada ne planiram, niti imam neki scenarij. Ja gledam neke voditeljke funkcionišu na bazi scenarija, ne mogu nikako. Ja kad bi imala scenarija bi se zbunila. Jednostavno, mislim da je to negdje čar svega toga što ja radim i što je stvarno drugačije od drugih. Zato što kod mene to ide sve iz glave. Jednostavno, ja sam prirodni talent za show business. Evo, mnogo se pričalo o tome kakvi su tvoji kriterijumi kada su muškarci u pitanju. Da li se pojavio konačno taj muškarac? Ne, neće se skoro ni pojaviti, mislim skoro. Ja vjerujem da će sljedeće godine. Zato što uz mene mora da stoji neko ko je sposoban da stane iza mene u svakom smislu te reči, a to je čovjek koji je imao sigurno težak put kao i ja, koji je sam sticao, koji je sam zarađivao i koji zna da ceni jednu ženu kao što sam ja. To ne može da bude bilo ko, mora da osvoji moje srce. To je poenta priče. Evo, negdje i kroz svoje intervjue si govorila uvek sve najlepše o bivšom mužu. Jest. I lep ras. Jest. Uvek si ga hvalila. Da li možda negdje postoji šansa nekada u budućnosti da ne će to biti? Ne. Morate da naučite u Srbiji da je prijateljstvo osnov svega, ali da prijateljstvo nije ljubav. Voja moj prijatelj, a Voja nije moj emotivni partner i nikad neće biti. Evo negdje bliži se kraj godine, kada se sumira sve što se desilo u 2022. Da li si zadovoljna? Prezadovoljna i više nego zadovoljna i verujem da će u 2023. biti još srećnija nego u ovoj. Da li imaš veće neke planove za 2023? Ne, samo da budem srećna. Morala sam malo sad da vas ovako prihvatim ovdje kao da svoje mnogi, kuće. Ako nastavite tako, mnogi neće preživjeti današnji program. Čekaj. Preživeći. Čekaj, prvo gazdarica, aj to objasni, što je zoveš gazdarica, sad će svi tako da je zovu. Pa nema veze šta, neka je zovu. I onako nas svi zovu Vanilija i ovaj, tako, što je ne bi zvali gazdarica. Pa zato što sam se šalila malo pre, ona je rekla, šta da obučemo, šta ćemo za novu godinu, hoćemo dvije haljine, čekaj me u 10 do 7, spremila sam auto, okitila sam jelku, sve sam sredila, tako da ovaj, to mi je bilo simpatično, zato sam rekla gazdarica. Pa generalno je dobar organizator, tako da ovaj, mislim da je ovaj, stoji taj nadimak. A Slađo, na estradi jako teško opstaju prijateljstva, kako vi funkcionišete tako dugo? Pa nije točno da ne opstaju, ja ne znam nikog, šalim se. Ali imam puno prijatelja sa estrada, stvarno pravih prijatelja. Ovaj, Seka mi je više, da kažem, porodica, stvarno, bez neke sad tu... To je to u principu, ali... postoje prijateljstva, samo prosto morate
mora da bude ta ljubav bezuslovna, skroz, da bude čista, da nemate ni jednog trenutka nikakvu dozu sujete i nekog kompleksa koji će vas pojesti, nego zaista da, kao u svakom odnosu, da stvarno prilazite sa ogromnom količinom ljubavi i onako iskrenosti, a to je kod nas sve slučaj. Ovako će biti za Novu godinu, ti sa jedne, ona sa druge strane, kao i sad ovde, a kao zajedno. Da. Pa da, to se nekako, joj divno, vas pevate zajedno, ma ne pevamo zajedno, ja sam tamo na vamo i sve tako na smenu. Ali, dobro, jako je lepo što iza tvojih leđa stoji taj plakat gde su dve osobe koje se puno vole, da kažem, te večeri skupa nekako. I što ona malo pre rekla, muzika nam je negde vrlo slična i te naše energije i živa svirka i bend i sve to, vrlo je onako, stvarno je vrlo slično, tako da mislim da će ta noć biti jako lepa. Ništa s tim, sudbina je htjela moja da te takvog zavoli. Stefan, da li bi tvoj karakter tebi dozvolio da ti budeš slađa kao prepuštaš nekom drugom, da ne budeš kao da ti za sve pitaš ili je to nemoguće? Pa dobro ti pitanje, a da budem iskrena. Naravno. Naravno da mi ne bi dozvolio moj karakter. Ja sam veoma iskrena. Mnogo impulsivna i mnogo tvrdoglava. I nekako te tri stvari kad spojite, to je jedna potpuno luda žena. U pozitivnom smislu, ja želim da sve bude najlepše i najbolje. Ja mogu da verujem jednoj, eventualno dve osobe koje su oko mene, tipa u mom timu, i to je to. Ali ne mogu baš sve da prepustim. Ja sam control freak, ja moram da malo imam te konce, da malo povlačim kad mi se nešto ne sviđa. Tako da, jedino, zaista, ali stvarno, svi pitaju Stanislava, šta si ti uradio, ovo je žena na tebe sve sluša. Zato što ja vidim da on za šta se dotakne, to je perfektno. I onda opuštena sam. Dok druge stvari malo čovjek mora da pogura, na primjer, montažu mog novog spota. Ja sam morala da poguram montažu jer to se još uvijek ne bi izmontiralo. Pa da, prosto nekim ljudima ta energija... Neki ljudi tako funkcionišu na tu presiju, na to cimbanje, zvanje telefonima, požuri, haose i tako da. A zamisli o tebi to neko radi, kako bi izdešao? Pa što misliš da mi ne radi? Pa što ti misliš da meni to neko ne radi? Kako ne radi? Ja sam imala, znaš kako presiju zove preskonferenciju? Ne pitaj. Tako da... Da li to znači da će za novogodišnju noć što se tiče stylinga slađa morati da se nekako prilagodi tebi? Ne mora ona da se prilagodi, ona je već pristala. Ona nije morala, rekla je, dobro gazdarice, šta treba, dve haljine, dobro obući ću, kako treba bude ovamo, kako, dobro, nema problema. Ona je pa zono, zna da se onom ne vredi da se raspravlja, bolje da popusti. A i zna da si profesionalac i da nema greške, tako. Ma da, pa ja ne sumnjam u nju, mi se malo više šalimo nego što to jeste, ali slađe je i tekako planirala dve haljine, dve preslake. Udaraš me pravo u to što nemaš. Poštovani gledaoci, stigli smo do samog kraja još jednog našeg nedeljnog Best Of-a. Ali mi se vidimo već sutra u isto vreme i na isto mesto. Vi do tada ostanite naravno uz Red televiziju, slušajte Red radio i čitajte Red portal. Vidimo se!